Prvo stidljivi osmesi, a posle prepoznavanja topli zagrljaj, poljupci i poneka suza. Pa iskreno da vam kažem, pola njih nisam prepoznao. Ja sam otišao iz Beograda pre 30 godina i za 30 godina sam bio samo 4 puta u Beogradu. Ja živim u Čikagu, advokat sam tamo, završio sam medicinu u Beogradu, pa sam otišao u Ameriku, tamo sam završio pravni fakultet i sad se bavim isključivo pravim. Neke nisam videla 40 godina, ali kao što mi u psihologiji i psihijatriji znamo, oči se ne menjaju, sve drugo se promeni, ali ako gledate pravo u oči, prepoznate ih. Mi ćemo poći sa zvonom koje će da zvoni, držat ćemo se za ruke kao pre 50 godina, strašno, pola veka. I onda ćemo da uđemo u našu učionicu, tada smo imali kecelje, svi smo morali da izgledamo isto, da se ne vidi ko je siromašan, ko je bogat. Danas, naravno, nemamo te kecelje. Onda ćemo ući, držat ćemo tamo govore i pričat ćemo, naravno, na srpskom i na francuskom. Ovog puta zvono nije označilo početak časa, već druženja. Pa možda je baš susret ove generacije koja obeležava 50-godišnicu polaska u školi, prve eksperimentalne generacije, dokaz da znanje svakog jezika na način na koji se i danas neguje učenje francuskog omogućava da se, bez obzira za koju se profesiju opredele, u njoj budu uspešni i snađu se da prošire vidike i sve ono što je potrebno za uspeh, ne samo golo znanje. Pola veka učenja francuskog jezika, jubilej za školu, ali i znak prijateljstva naša dva naroda. Srećan sam što sam pozvan u školu koja neguje intenzivno učenje francuskog jezika već pola veka. Tradicija se nastavlja, što potvrđuje duge prijateljske odnose između Francuske i Srbije. Uspeh i životni put bivših učenika najbolji su primer sadašnjim đacima o tome koliko je učenje jezika korisno.